Pa, pazi, korzo se. Ja njemu nikad nisam vidio. A mačka boli glava? Boli glava. Boli mena ti glava. I on sad uze meni rekao, ajde vidi, duša, pošljete se, ti ostari. On je mene... Ti odvojio? Ne, on je mene odgude, kaže, man. Pa? A ja kad se mi odvali, ona pa. Evo. Ja sam bio brečo, sad se meni pisa da kaže ovako mači. A ti pukao? Jo, kad sam je pukao, ona pala dole. Ko kručka? Odme? Jo, no, jo, dignu, neko maš kuću. A šta? Ja sam isto. Majke mi moja, ja sam isto, maš kuću. I ode ona, ode ona kuću. Ode ona kuću. Pa te mi odiš isto. Pa kaki nis, ode na kuću. Kaki ja. Ja sam čekao devojke, to je bilo ovaj, oni su se rani u restoranu, u hotelu, turisti. Ja. To je bilo vijeka, to nas on lijeko čekao, mačke mi izađu. Ne znamo to. Ne se znaju mi bari. Ne, ne, ti ja bari mačke. Ne, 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 ne. A ja trgao sa suncu kretom je. I sa semenka. Sa semenka. A to je bilo vreme. Ti u kanosima nisi znao da imaš suncu kretom. Ja te napičam. Samo ja ljudi s suncu kretom. Ja i moj taj drug kolega. Kuta se preko znam. Samo ja ljudi. Majke mi moje. Služaj ti. Kad jednom izlazi tada, a ja ovako. Izlazi tada iz kotela, Bok ti gleda da ti sad te dala. A što im prepozna? Kako nisam Bok, a znaš kako ja kod vrata, tu lijepo ja tako nastavljam. I mislim se, kad oni izlazi, a ja ovako. Ja. Meni se noge oteče. A juče si joj pizio. Ne, jedno ti dan. Pet toga, je sad, pizio, palo. Ja, malo prošlo. Ne, a što ne, nije manje. Ne vidite da je. Vidite kako sam se ja zaljubio, kakva je to ljubav bila. Ej. Ispričaj ti malo sad. I on, a gledo mene i opet se ode, a ima do čoška jedno 30 metara. Ja za njim ovako gledam. I ona se okrene, kao kuneti se moje deco, unoče mi, okrene s onom. I gleda u mene, kaže, Đole, imaš suncu kreta. A ja... Deco, še li imaš suncu kreta? Yes. A ja, ima. A ja idem ko na sapinim nogama. Ja sam se ljubio, gotovo, iz ledog neba pukao. Jedan roče kreta. E, a se ne znate? Jo, kao drug, jo, ne daš ju muku, ja vadim, ti džepo, ostane tvojmu, Bog te jebe.